Dobro jutro, poštovani gledalci, dobrodošli na kanal naše Balkan televizije. Ja sam Tamara Stojmirović, vaš domaćin sve do podneva. I danas, kao i svakog radnog dana, veoma interesantni gosti u emisiji Uz jutarnju kafu. Kafica je na stolu. Sa mnom danas za početak dana i početak radne nedelje Marina Kotevski, koleginica, novinarka i voditeljka. Dobro jutro, Marina, dobrodošla. Zdravo, dobro jutro svim gledalcima. Želim ili dobar dan, neko ko je poranio, njemu je već dan. Sad si mi pričala kako tebi dan počinje mnogo rano, uz puno obaveze, je li tako? Pa dobro, eto, malo pričamo i o tim temama, ovako dok se kamere ne upale. Pa jeste, eto, s obzirom da imam Lazara koji je danas napunio 13 meseci, pa onda znaju svi roditelji kako ti vide da se ja ne želim, to su one slatke muke, tako da kažemo. Ja se meseci broje i nakon godinu dana, očigledno. Da, pa dobro, zato što onda lakše reći kao 30 mjeseci nego godinu i mjesec dana. Mada dobro, kako je, kome lakše? Važno je da deca rastu, što se kaže. Kako se snalaziš u toj ulozi? Pa evo vidiš, ona kao radno, čim smo ovdje danas da pričamo. Pa dobro, mislim da nekako ovaj tempo savremenog života traži od žene da ipak nekako bude na svim frontovima i mislim da nekako mi danas to i same hoćemo. Negde smo same to i nametnule, tako da čini mi se da većina mojih prijateljica, vjerojatno znaš i sama kako to biva, žele i da budu aktivni u tom nekom smislu posla, da se to potpuno ne zanemari, ali da ne trpi normalno ni taj porodični život, jer deca su uvek na prvom mestu. Tako da nije lako uvek napraviti taj balans, ali dobro, moguće. Uvek kažem, uz dobru organizaciju nekako može se to sa toga. I bake i deke, pretpostavljam. Kako da ne, baka servis, deka servis, to je ono nešto što je neophodno. Tako da čuvajte i negujte dobre odnose sa roditeljima. Veoma važno. To je veoma, veoma važno, apsolutno. Rekla si da je to posao se ne zapostavlja i to je, ja mislim, u tom slučaju onako vrlo izraženo. Meni se čini da nikad nisi ni prestala da radiš i dobro je što je tako. Pa dobro, da, prosto eto, posao kojim se obavimo je specifičan, tako da stalno su tu neki projekti, pa ja uvek kažem, to nije neko klasično radno vreme koje imamo mi koji se bavimo ovom vrstom javnog života, tako da uvek tu bude mogućnost da se nešto odradi, jer radi se dosta i od kuće i znaš i sama kako sve to funkcioniše, tako da no savjetujem svim ženama koje mogu da odmore u tom periodu i trudnoće i kada se porode, da budu kući, jer to je ipak neko vreme kada možete malo i treba malo sebi da date oduška, a uslovno rečeno, s obzirom da ima i tekako puno obaveza, doduše neka žena i jednostavno žele da izlete iz kuće. A posle koliko si ti počela da radiš? Pa dobro, ja konstantno imam neke obaveze. Ja sam večer pred odlazak u porodilište bila u montaži. Tako da pozdravim ovom prilikom mog montažera koji je rekao, Bože, zašto si ti došla? Rekao, pa Nikola, moramo da završimo emisiju. Tako da kod mene nije postao taj neki pravi odmor u pravom smislu te reči, ali dobro. Dobro. Biće dana za odmor. Da, evo sad recimo već ovih dana praznuje se. Pa jeste, tako je, evo sad su praznici pred nama, tako da bit će malo vremena iz odmora. E, Marina, 8. maja u centru Ljubljane, šta se dešava? Zato smo se i okupile danas, ne ovako da će ostati. Tako je, ne mislite da smo mi došli samo da popijemo kafu, tako je. Posle Milana, gde je održana prvobitna jedna jako lepa manifestacija na inicijativu tamošnje influencerke, kako se sad to zove, ona inače je i plus size model, njeno ime je Laura, ona je prilično poznata u tom svetu. Održan je jedan flash mob. Znamo svi šta je flash mob, onako kad se ljudi, da kažemo, spontano okupe ili delimično spontano i eventualno zaplešu uz neku dobru numeru i onako odjuskaju. E pa, rešili smo da tako nešto napravimo u saradnji s kompanijom Lisca i u Ljubljani, pošto to je prosto slovenačka kompanija koja je kod nas prisutna, kako bismo okupile žene iz regiona. Poruka svega toga jeste da prenesemo poruku javnosti i uopšte jedne drugima i negde se ohrabrimo da se osjećamo dobro u svoju kožu. Pošto složit ćeš se, samo danas je nekako takvo vreme, vreme kada nam pre svega te društvene mreže diktiraju kako žena to treba da izgleda. Postavljeni su neki standardi koji često uopšte nisu realni, jer svi znamo kako se sređuju, photoshopiraju i ostalo, obrađuju slike koje se postavljaju na društvene mreže, pre svega na Instagram, što mi sad ne osuđujemo, već prosto pričamo o tome. I često će žene koje sve to prate da se osete loše, prosto ne
nezadovoljne samima sobom. Tako da mislim da svaka od nas, bez obzira da li u nekom trenutku imamo više kilograma, da li je... Ja sam imala problem s manjkom, to je strašno. S manjkom, pa dobro, da, apsolutno, naravno, ne pričamo samo o višku kilograma. Neko želi da se ugoji, neko želi da smrša, neko je nizak, neko je visok, neko ima kratku kosu. Eto, u pomoći nema nizak. Tu jedino štikla, pomoguću. Tako, ali prosto svaka od nas treba da bude srećna onim što je Bog dao i da se osjećamo dobro, jer standardi se menjaju, pa znamo kroz istoriju kakve su žene bile na ceni, tako da kažem, odnosno kakav izgled je nekad bio popularan, da li su to ovakve ili onakve obline, ali poenta je dakle da budemo zadovoljne same sobom i da tu poruku i podelimo. I to je zapravo smisao i poruka te inicijative i tog događaja koji će, kao što smo rekli, biti održan 8. maja u Ljubljani. Ja moram sam da kažeš kako piše u saopštenju koje si mi poslala. Događaj koji će okupiti devojke i žene iz cijelog regiona, različitih godina, različitog izgleda i svih veličina, visokih, niskih, mršavih i punih. Tako je, svih veličina. Pa da, zato što da ne ispadne da se sad obraćamo devojkama koje su samo manekinske građane. Naravno, i njima se obraćamo, ne diskriminišemo ni prezgodne devojke, da se razumemo, ali prosto... I one su dakle dobro. Naravno, svako ko žele može da se prijavi. Važno je istaći kako se devojke prijavljuju. Znači, sajt je, odnosno mail na koji treba poslati svoje podatke. Kad kažem podatke, znači ime, prezime, kontakt, telefon i jednu fotografiju. ponosna@lisca.rs, ponovit ćemo posle još jednom. I pored tih osnovnih podataka, dakle jedna fotografija barem, mi ćemo pogledati sve te prijave. Devojke se već prijavljuju pre nekoliko dana. Mogu se prijaviti do 2. maja. Eto, sad su ovi dani praznika pred nama, tako da ima se vremena i onda tokom prvog dana ko već sada radi da onako na te nane odabere neku fotografiju i napiše par rečenica. Odabraćemo jednu damu koja dobio normalno to nagradno putovanje u Ljubljanu na taj flash mob, odnosno na to lepo dešavanje i naravno kupaće kostime u kojima će prošetati. E, to nismo rekle. Sve dame koje budu tamo će šetati centrom Ljubljane u kupaćim kostimima. Dakle, ove dame mršave, punije, visoke ili niske treba da budu i hrabre između ostalo. Pa dobro, to je pre svega. Dakle, tamo će biti... Jeste, tamo će biti okupljene na jednom mestu najrazličitije obične žene, uslovno rečeno. Mislim, svako od nas je na neki način posebno, ali tako. Ali tu nije poenta da sad pokažemo ni svoje trbušnjake. Može se pokaže isto mačić, ali tako, i neki kilogram više i manje. Sve je to u redu. Važno je da se žene dobro osjećaju. Sada evo ponavljam to po koji put. Ali moram da ti kažem, s obzirom da sam već imala priliku da pregledam neke od prijeva koje su dame poslale, zaista se prijavljuju devojke, žene svih uzrasta. Napišu koliko imaju kilograme, daju neko obrazloženje da će se čak i sa 5, 6, 7 kila više, 10, osjećaju možda bolje nego ikad. Odlično. Tako da po tome kako devojke, žene reaguju na ovu inicijativu, vidim da im se jako dopada i da među njima postoji taj duh i da su naše drage dame hrabre, tako da me to baš raduje. Da, ja bih molila kolege iz režije da mi daju neki znak da li imamo tu pokrivalicu koju nam je Marina donela da je pogledamo, a dok se to ne bude dogodilo. Ja bih volila da vidimo, pošto mislim da bi to bila prava demonstracija onoga kako to sve izgleda. Doduše, to je tamo bilo u vešu, odnosno devojke su bile u donjem vešu, sve su bile u crnom donjem vešu. Sada će biti kupaći kostimi, pošto je prosto počela sezona. Vidimo da su mnoge dame već negde na nekim lepim destinacijama, bar na ovim društvenim mrežama, ali tako? Tako da, uglavnom, eto, to je prilika da se onako svi dobro provedemo, prošetamo i naravno da se steknu neka nova poznanstva. Prosto bit će tu žene i devojke iz cijelog regiona i bit će ludo. Kako se vrši odabir? Koja žena i šta je najvažnije da bi taj neko pobedio? Da, pa to će biti prilično težak zadatak, moram da ti kažem. I to ti biraš? Pa ja i ove kolege iz kompanije Lista, tako da... Uf, to je sada onako nezgodno. Moramo dobro da razmotrimo, pošto ima, kažem, jem dosta odličnih prijava, ali prosto vidjet ćemo za koga smatramo da je negde možda napisao to onako najkompaktnije, odnosno da nam se najviše dopade razlog zbog koga baš ta osoba želi da ode na ovo putešestvije. Proud to be me se zove zapravo ceo događaj, Proud to be me Lista, tako da, eto, možete da potražite i na nekom sajtu, ali još jednom da ponovim
mail, dakle ponosna@lista.rs. Drage devojke, žene, javite nam se, prijavite se i eto, možda baš odemo zajedno u Ljubljanu. Ko će, Marina, sve još biti učesnici, samo devojke iz Slovenije ili... Dakle, Slovenija, Srbija, Bosna i Hercegovina, Hrvatska, dakle, eksiju prostori, tako da kažem, eto, zbog toga je to onako super, super ova prilika da i malo prošetate Ljubljanom i da upoznate neke nove ljude, neke nove dame, da se malo proširi taj krug prijatelja, nikad se ne zna gde će vas posle put odvesti. U osnovom, danas je, ako si primetila, nekako sve više tih popularnih oversize modela, odnosno plus size, pardon, tako da, eto, možda je prilika da neko od naših dama... Ja sam čitala što su ovo jednu izbacili iz hotela nekog jer se slikala. Si čitala to? Joj, to nisam. Da, stvarno. Pokazat ću ti članak posle. Ali jeste, to je zaista postalo popularno i nekako i treba ohrabriti žene. Jeste, jeste. Pa prosto, kažem, kao što s jedne strane postoji, čini mi se negde taj... Pa ajde, možda ću grubo da se izrazim, ali teror tog dobrog izgleda, jer nekako svima nam se svakodnevno predočava to da moramo da izgledamo savršeno u svakom trenutku. Mislim da treba nekako malo da prkosimo tome. Naravno, svaka od nas želi da bude lepa, ali lepa pre svega za sebe. Mislim da, znaš ono čuveno pitanje muškaraca, pa što se ti kao doteruješ, za koga se spremaš? Pa za sebe se spremam, ili tako? Najvažnije je da žena bude sama sebi lepa, ali ta će zaista da emituje neku energiju kad smo nesigurne, onda prosto nemamo čime da zračimo, složit ćeš se sami. Sigurno si se sretala sa onim ženama koji imaju i više kilograma, imaju da malo celulita, a zrače kad uđu u prostoriju, to je to. Ne znam da li si primetila recimo kako žene često, mislim da greše, kad imaju neki više kilograma, zaviju se u crno, tako da kažem. Okej, ali ne možete svaki dan biti u crnom. Mislim, prosto, ja znam devojke, žene koje, eto, imaju neki, da kažem, višak, fenomenalno se oblače, fenomenalno sve to nose i meni su one jako atraktivne, jako lepe. Prosto, to nije stvar koja ima veze sa kilogramima, već sa samopouzdanjem. A što se tiče ovog videoklipa, ako slučajno nismo u mogućnosti sad da vidimo, predlažem damama, ako žele da se uvere kako to izgleda... Nije još stigao, ali stiče. Vidiš te profesionalno. Dobro, dobro. Čuje i tamo gde. Obaveštavaju nas kolege. Da. Mogu da, dok se ne pojavi, da uđu i na YouTube, da potraže Flash Mob Milano 2018, pa pretpostavljam da će se pojaviti. I onda to izgleda tako slično. Yes, to će izgledati nešto tako slično. Tako je. Tad je učestvovalo 30 žena. Mislim da se još radi na tačnom broju učesnica koje će biti na ovom Flash Mobu Proud to be me lista u Ljubljani. Ali eto, da kažem, negde približno ta cifra, bit će različitih dama, mislim, to stvarno super izgleda, onako jako atraktivno i to su zaista slike koje su obišle svet, odnosno taj video, i kod nas se u domaćim medijima i tekako prenala ta priča, tako da sa zadovoljstvom su mediji i ovu priču, ovom konkursu, nagradnom konkursu, tako da kažemo, objavili, što znači da eto, prosto postoji podrška javnosti za jednu takvu inicijativu, jednu takvu ideju. Marina, ovo proleće odlučite da se osjećate dobro u svojoj koži, da li je to stvar odluke? Jesi li ti uspevala u životu da kažeš uzaću, se osjećam dobro? Pa evo, znaš šta, evo ja ću se biti iskrena ovako prema tebi. Ja trenutno, na primjer, imam 5 kg viška u odnosu na period pred, kada sam ostala trudna, da. Smeješ se kao. Evo, znaju me, posebno moje kolege koje znaju me ono iz raznih onako perioda pre 10 godina, tako. Nekad sam imala mršavija, nekad i punački, a imala sam ja neke oscilacije normalno u periodu srednje škole i tako dalje. Ali prosto, ne znam, jeste da su mi neki farmerke onako knap, ali nisam se nešto ni bavila time kao, da li sad trebam da idem na dijetu? Iskreno ti kažem, mnoge druge stvari su mi apsolutno sad preče i osjećam se okej, što mi je zaista na prvom mestu, tako je, i prosto... Sad da će tih 5 kg ostati ili ću ih skinuti u nekom trenutku kad budem, eto, kao da kažem, raspoložena za to. Prosto tako je kako je, možda se ne opterećujem time. Da. Htjela bih da se dotaknemo i samo dve emisije vodiš, to je priča iz Šminkenice, objasnit ćemo, gledat ćemo o čemu se radi. Pričamo Marina i ja kada je ona ušla u Šminkenicu i srećemo se tamo, onda mi ona pita, jel samo ovu emisiju vodiš? Da, kao i smejemo se usput, naravno. Samo, i ti samo dve. Jeste, samo dve i samo imam deci i tako, eto, da se vešalo na stranu, da. Imaš sve dopo više nego ja. Tako je, dobro,
to ide s detetom, znaš, kada dobiješ dete, onda još je broj emisiju nagrada. Šalim na stranu, ali mislim da smo se zadnji put ove srele kod tebe ovdje u emisiji, kada smo pričali o sajmu venčanja, vreme leti, evo prođe tri meseca od prilike od tad, ali nekako ta venčanja su kod mene uvek aktualna, s obzirom da radim tu emisiju, pa evo već više od dve godine, venčanje od da do da, tako da, eto, naravno, mislim da već gledalci znaju i oni koji se venčavaju i oni koji se ne venčavaju, pošto je to onako lifestyle, ljubavna priča što se ljudima dopada. I to je nešto što je onako već duže vreme aktuelno, a sa tom mojom ulogom roditelja, jeli, napravila sam i tu drugu emisiju Roditeljarije i evo onako malo da se šalimo, meni drugarice kaže, pa dobro, znači ti kad budeš otišao u penziju, jednog dana ti ćeš napraviti emisiju penzija, kaže ti kako, kroz koje životne faze prolaziš, tako se... Pa to je i najpoštenije. Pa jeste, prosto kad si u tome, onda je to sasvim, ok, bavim se nekim temama koje mene zanimaju, onako kako bi ja voljela da mi to neko predoči, tako da to je skroz u redu. Šta ti je draže, da, da, da ili... Pa, ne znam sad, to je teško pitanje. Svi misli su mi kao moja dece. Obe. Dobro. Evo, Marina, još jednom da ponovimo. Dakle, ponosna je Eti, jel tako? Lisa. ponosna@lista.rs, to je email adresa na koju sve dame mogu da se prijave i evo ja sam posle emisije očekujem da devojke i žene požure, pošalju svoje podatke da kažemo do drugog, znači zaključno sa prvim, tokom 1. maja možete slati vaše prijave kako bismo imali dovoljno vremena i da mi je odaberemo i prosto da obavestimo devojku ili ženu, damu koja sa nama odlazi 8. na put u Ljubljanu, naravno obezbeđen prevoz, smeštaj, kupaći kostimi i zagarantovan odličan provod. Marina, mnogo hvala na izdvojenom vremenu. Želim ti ovako da lepo provedeš ove praznike. Želim ti sve najbolje u daljem radu, da nastaviš da radiš punom parom i da budeš jedna od onih žena koje uspevaju sve. A za sada ti to dobro ide. Hvala ti puno. Ja da ne zaboravim ovaj mali poklončić za tebe. Je nešto što će ti sigurno sam trebati tokom leta. Da ne otvore sad bolje. Možeš i kasnije. Dobro, hvala i tebi. Poštovani gledalci, u nastavku emisije sedi kratak promo, pa ćemo nastaviti dalje sa našim programom. Pridružit će mi se gospodin Nebojša Damjanović, istoričar. Izlaz u pozorište, film, izlaz u modu i umetnost, izlaz u dobar život. Nova emisija Aleksandre Simić na televiziji Naša. Izlaz, premijerno subotom od 18 sati. Situacije na koje niko nije imun i koje niko u životu ne može da zaobiđe. Kako iskustvo življenja imaju poznati? Šta za njih znače prepreke, porazi, usponi, novac, ljubav? U šta veruju, a šta ih plaši? Jesu li uspeli da oproste i zaborave? Čemu se nadaju, a čemu raduju? Ostvareni ljudi i oni koji su se pomirili sa sobom odgovaraju u emisiji Iskreno sa Aleksandrom Simić. Petkom od 23 i nedeljom od 17 časova. Samo na televiziji Naša. Gledajte i dalje našu Balkan televiziju. SBB na kanalu 22. Orion IPTV na kanalu 31. Našu Balkan televiziju uživo online možete pratiti na vašim mobilnim telefonima i iPadima putem aplikacije Orion TV. Ajkom na kanalu 18. Radius Vektor na kanalu 18. Avekom na kanalu 8. Targo na kanalu 20. Kablovski operateri, članovi udruženja UKOŠ. Elite Kladovo, Exenet Niš, Sat TV Meteor, Zlatibor i Čajetina, Vizija Novi Pazar, Juvideo, Majdanpek. Ostanite i dalje uz televiziju Naša Balkan TV, televiziju istine. Hvala na poverenju.
Poštovani gledalci, mi pričamo uveliko o 1. maju. Gospodin Nebojša Damjanović, moj gost u nastavku emisije. Gospodin Damjanović, dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro. Ja ću samo da zavolim kolegu Nuši, ako možemo ovaj poklončić da... E, tako. Kako ste, gospodine Damjanoviću? Dobro, hvala. Dobro. Da. Drago mi je da to čujem i nekako čini mi se da se svi sada osjećaju prilično dobro, jer eto, praznujemo onako ovih dana. Ali vi nam uvijek nekako objašnjavate zašto se nešto dešava i zašto praznujemo, zašto treba da poštujemo neke običaje, pa evo, nećemo da prekidamo tu praksu, ali tako isto važi i za 1. maj. Istorijski aspekt. Ko je i kada zašto odabrao 1. maj? Da, pa upravo. Dakle, to je učinila svečana, da kažemo, snivačka sesija druge internacionale 1889. koja je sazvana na 100. godišnicu Velike Francuske revolucije. I onda je preporučeno, zar ne, da se 1. maj proslavlja kao međunarodni praznik rada u spomen na čikaške protestante, na velike demonstracije koje su bile nekoliko godina pre ovoga skupa internacionale i gde je bilo i stradalih, istina, ponajviše anarhista koji su iskoristili, da kažem, priliku, ljudi koji su se zalagali za oružanu borbu, koji su bacali bombe i ubili nekoliko policajaca. Onda je nekoliko njih uhvaćeno i pogubljeno zbog toga. Međutim, oni su naravno tretirani kao žrtve tog pokreta za emancipaciju radnika. Jel, te velike demonstracije u Čikagu, tada 80. godina 19. veka, početkom maja, jel, je to bilo, su u stvari se zalagali pre svega za onih čuvenih 8 sati rada, jel, da se ograniši radno vreme, da se poboljšaju uslovi. I sad to nas već vodi na to, da kažem, na ta dva osnovna aspekta. Sa jedne strane imamo zaista, posebno u 19. veku, sa rađanjem industrijskog društva, iako ta industrijska, da kažemo, revolucija negde počinje u 18. veku, praktično već u Engleskoj i tako kasnije u Francuskoj, ali šire u Evropi u 19. veku. No, dešava se industrializacija, javlja se taj industrijski proletarijat, industrijsko radništvo, koje uglavnom jeste u nezavidnom često položaju. I javlja se logično pokušaj zalaganje, dakle, borba samih radnika da negde poboljšaju uslove svoga življenja, uslove rada, a paralelno sa tim se oživljava, istina sa korenima još ranijim, i taj nekakav socijalistički, komunistički, anarhistički pokret koji se ne svodi samo na tu, da kažemo, sindikalnu borbu gde bi se ti realni uslovi radnika poboljšavali, već se sada javljaju te socijalističke teorije. Najpoznatije je naravno ono što su definisali Karl Marx i Friedrich Engels, počev od manifesta komunističke partije i znamenite revolucionarne 1848. Svim što ta revolucija 1848. ne treba za njih da se vezuje. To je jedan kompleks događaja u čitavoj Evropi koji je krenuo od Pariza pa preko Nemačke i, ne znam, zahvatio velike delove Evrope, gdje su socijalisti, pa kao i sam Marks, i tako samo jedna epizoda, jedan deo svega toga. Znači, tad se javilo i to veoma popularno delo, Manifest komunističke partije, koje su napisala dvojica rečenih, već pomenutih teoretičara. Pri tome valja naglasiti da su oni bili jako mladi. Oni su tada imali, pa čujte, pošto su rođeni oko 1820. upravo, hajde, Marks je rođen 1818. Dakle, imao je tada 30 godina. Zašto naglašavam tu godinu? Izbjegavam da zasipam, jel da, naše gledalce godinama. Ali upravo se sada navršava, dakle, dva veka. I to baš prvih majskih dana, jer to je neki 5. maj. Karl Marks je rođen tamo u Rajnskoj oblasti, u gradu Triru, jel? To su vrlo lepe oblasti, kultivisane tamo na zapadu Nemačke, blizu je Francuska, u jednoj imućnoj, prosvećenoj jevrejskoj porodici. To je zanimljivo. Njegov otac je bio advokat, ugledan, a deda, pradeda, čukundeda, svi su bili jevrejski rabini, ljudi knjige, jel da, ljudi Biblije. Tako da ta neka, no,
intelektualna pozadina je u ovom slučaju postojala. Marksov otac ne samo što je bio advokat, pa je prekinuo tu, da kažemo, svešteničku tradiciju, već je prešao i na protestantizam, kao što su mnogi Jevreji prešli u hrišćansku veru, bilo protestantsku, bilo katoličku, što je jako pomoglo njihovoj emancipaciji, sve do nacizma. E sad, kao što znamo, nacizam nije uvažavao to njihovo opredelenje, već imao onaj poznati rasni pristup, ali to je van naše teme, da se vratimo Marksu. Dakle, Marks je tada, eto, tek punio 30 godina, te godine kada je objavljeno to veoma uticajno delo, mora se reći veoma sugestivno napisano, koje je uticalo na mnoge, a koje je bilo naručeno te organizacije Saveza komunista u Londonu tada. Marks je, pošto imao nevolja, studirao je u Nemačkoj, studirao je prava i filozofiju, posle je morao da napusti Nemačku, pa je bio u Parizu i završio na kraju u Londonu i njegov prijatelj Friedrich Engels, i oni su prosto po naručbini radili to delo, ubrzano, veoma, veoma mladi ljudi. Ali su ga dobro napisali. Pa jesu. Iako po naručbini. Jeste. I to je, pa čujte, mnoga velika dela su nastala i umetnička po naručbini. I to ste u pravu. Tako da, postojala i ranije tradicija nekih sličnih socijalističkih, komunističkih, neokomunističkih učenja. Vrlo je to u stvari jednostavno. To je ono prastaro, znate, da li je bolja individualna nekakva akcija, jel da, ili je kolektivni oblik vlasništva i svega što iz toga proizilazi. Imamo nekoje telefonske vezice, gospodine Damjanoviću, pa ćemo nastaviti dalje. Možda gledalci imaju neko pitanje. Dobro jutro, poštovanje. Dobro jutro ili dobar dan, ni moje ništa manje. Bito da je dobro. Ne znam ko mi je draži, da li voditeljka ili gost. Voditeljka se uvek vama obraduje, pa sad ne znam da li više ona ili ja, jer ste puni znanja. Inače, ne volim da kradem, ali kada bih mogla, pa bar jedno 50% znanja bih vam ukrala. I opet bi gospodin Damjanović imao mnogo. Interesuje me jedno pitanje. Interesuje me jedno pitanje, pošto dosta toga, kad god je gost, baš ga pomno slušam i pratim, gledam što mogu više da zapamtim, na kraju krajeva treba će mi, pa bih mu jedno, možda će njemu delovati malo i smešno pitanje, meni lično ne, jer ja sam rođena 1. maja, to je sutradan, ali to nema veze, nego ima veze to što tog dana kad sam se ja rodila, bio je petak, veliki petak i 1. maj. Imam 58 godina, sutra punim 59. Znači, oće me posla ceo život ko budalu šamar. Znači, ima ona stara, bilo leto, bilo zima, za budale posla ima. Dobro, to pitate da li to ima neke veze s tim? To jednostavno, morate sa mnom uvuti 24 sata da biste vidjeli do koje mere to ide. Znači, koliko god ja izbjegavala da nešto kao smanjim, pa i sada u ovim godinama, to je jednostavno prosto nemoguće. Nešto vam ne ide. Da li, pa pitanje za vaše gosta koji je zaista po meni jedan genijalac u ovom sumornom svetu političkih događanja i kod nas i u svijetu, pogotovo kod nas. Da li to zaista ima neke veze ili sam ja to što bi rekli klinci uklavirila više nego što treba? Mislim da nisam, ali nisam, pravo da kažem, mnogo sigurno. Da li to ima zaista neke veze kada je državni praznik, u ovom slučaju rada, sa pravoslavnim praznikom, i to je jedan od većih? Dobro, dobro, razumeli smo pitanje. Hvala vam, Gorice, što ste se javili, vam naša redovna gledateljka. Ja ću vam iskoristiti priliku u malo privatnosti pa da čestitam rođendan u ime naše Balkan televizije, tačnije u ime svih zaposlenih. A vi, gospodin Damjanović, ili ima to neke veze? Pa ovako ću reći, znate, kod te simbolike koja se ponekada nameće svojom nekom sugestivnošću, osnovni je sobstveni lični odnos. Znate, ima ono jedno poznato mesto kod Maksima Gorkog u njegovoj drami Na dnu, jel? Kad pitaju tamo jednu ličnost, kaže, postoji li Bog? Pitaju jednog starog čoveka. A on, onako, naravno, kakav jeste stari mudar, jel? Pa kaže ovako, ako veruješ,
postoji. Ako ne veruješ, ne postoji. Dakle, bitan je taj lični odnos. Ako smo mi snažno prožeti, jel da, osjećanjem da je to značajno, onda to i utiče na nas. Očigledno da je, da u ovom slučaju jeste to tako. Ako ne obraćamo na to pažnju, onda čak i ako ima nešto u toj simbolici, to ostaje nekako... Dobro, vrlo lepo objašnjeno. Da. Mi smo donekle onako objasnili priču. E sada ja bih voljela da se osvrnemo od kada se, da li se u Srbiji, zapravo tada nije bila Srbija, ali na našim prostorima 1. maj obeležava od kada? Pa no, Srbija je prvo, ipak da kažemo, bila, naravno, kao kneževina, pa kao kraljevina postojala. Obeležava se dosta rano. Vidite, mi kažemo, zar ne, da već sa Svetozarom Markovićem, a to je još za života Marksovog, počinje taj levi socijalistički pokret. Ne zaboravimo da je i najpopularnija partija 19. veka, prva masovna partija, radikalna, narodna radikalna stranka, u stvari potekla iz istog gnezda, dakle, od prijatelja Svetozara Markovića, Nikola Pašić, Pera Todorović, pa to su njih bili njegovi drugari. Tako da se dosta, pa sjetimo se neobičnog lika Vase Pelagića, jel? I tako da već krajem 19. veka i tekako je to prisutno i početkom 20. veka, to su te prvomajske povorke, osobito velike, recimo početkom 20. veka, to je već vezujemo i za Srpsku socijaldemokratsku stranku, za Dimitrija Tucovića. Dakle, to je prihvaćeno, pošto je druga internacionala bila prilično, kako bih rekao, raširena, prilično jedno snažno udruženje. Sami socijalisti, socijaldemokrati, a to je sve izvorno, u stvari, kako bih rekao, to je taj levi pokret koji govori, koji se trudi da govori u ime radnika, jel? To se onda naziva i radničkim pokretom, iako treba uvek razlikovati neposredni stvarni radnički pokret, to je u stvari sindikalni pokret. Dobro. To je ta borba za ono realna prava radnika i postoji taj socijalistički, komunistički, socijaldemokratski, kako god se to zvalo, radnička udruženja. E, su velike razlike između da dva pokreta? Pa, jesu, suštinska. Uh-huh. Jer radnički, stvarni, autentični radnički pokret se bori za realna prava radnika. A socijalistički i komunistički pokret ima nekakve maglovite cilje, one mesijanski, kao, znate, da preobrazi civilizaciju, da radni ljudi ovladaju svijetom, pa baš radnici, radnička klasa, ono čuveno učenje o diktaturi proletarijata, što je naravno pokazalo, se cijela istorija pokazala da je to utopija, da je neostvarljivo, da se završi kao negativna utopija, da u stvari jedna elita revolucionara, onda što se desilo u Rusiji nakon oktobarske revolucije, kasnije u Kini, istočnoj Evropi i tako, da je da elita revolucionara preuzme vlast i da to u stvari bude jedno, u najmanju ruku, autoritarno, ako ne totalitarno društvo, gde su tek onda u stvari radnici često bili lišeni praktično svih prava, znate, ili mnogih prava. Tako da to treba uvek razlikovati, ali kako god, ako idemo na ta rana vremena socijaldemokratije, radničkog, socijalističkog pokreta, vidjet ćemo da su najveći uspjesi postizani u Nemačkoj, donekle i u Austriji. Tu su bili, na kraju, tu i deluju, hajde da kažemo, i te velike figure, to su lični prijatelji Karla Marksa i Friedricha Engelsa, to je Karl Kautsky, koji je nazivan papom socijalizma, to je Eduard Bernstein, također Engelsov lični sekretar, čovjek koji je nasledio najvećim delom beleške i mnoge lične stvari Engelsove pa i Marksove. I u vezi s tim hoću da kažem da je pokret sazrevao, znači i taj socijalistički pokret, jel da, sazrevao je, pa recimo Bernstein je kasnije od ove ultradogmatske, revolucionarne, da kažemo leninske struje, bio napadan, zamislite, ljudi koji su najbliži bili Marksu, koji su valjda znali šta je srž toga učenja, da je vrlo rano, u suštini već pozni Engels ima neke nove postavke u odnosu na ono ranije što je govoreno i kako je učeno, a Bernstein, da kažemo, i što bi bila suština, to je blisko i ovom vremenu, Eduard Bernstein u stvari dovodi u pitanje osnovne Marksove postavke i marksističke, da kažem, jer to uskoro bila prihvaćeno od svih, pa je to šire. Dakle, o čemu se radi? Učenje o klasnoj borbi. Borba klasa, međusobna koja je navodno motorna snaga istorije, neizbežna. Bernstein kaže da
Naravno, postoji to i naravno da je bilo, ne, pobune seljaka protiv feudalaca, pobune radnika u kapitalizmu itd. Ali, osim borbe klasa, postoji i saradnja klasa, i te kako. Tako da su oni, recimo, uvidjeli da dosta rano, krajem 19. veka u jednoj Engleskoj, koja je tada na vrhuncu moći i kao industrijska država i naravno i kao velika kolonijalna tada imperija i sa svojim već ukorenjenim parlamentarizmom, da je došlo do takozvane aristokratizacije radničke klase, da su radnici počeli u masi bolje da žive. Zašto bi oni vodili neku beskompromisnu borbu kad im nije ređalo? Jasno, jasno. Nema nikome telefonskoj vezi da čujemo gledalce. Dobar jutro, poštovanje. Dobar dan. Dobar dan. Molim vas jedno samo pitanje za cenjenog profesora. Izvolite. Mene interesuje da li ima neko od neki narod još u svijetu koji ima krsnu slavu i odvajam je stvaranjem nove crnogorske nacije. Da li oni mogu imati krsnu slavu? Ja sam imao jednog dobrog poznanika crnogorca, teritorijalno crnogorca. I kad su postali nezavisni, on se isključio iz srpskog korpusa i kaže ja sam crnogorac. Dobro, ja kažem prijatelju, ti više ne možeš slaviti krsnu slavu, nemoj mi dolaziti, neću ni ja tebi. I od tada smo prekinuli kontakt. I interesuje me mišljenje uvaženog profesora. Dobro. Hvala što ste se javili. Ja verujem da će profesor to da zadovoljavajući odgovor, iako se ovo možda i pitanje onako malo... Da, malo van ovoga van toka, ali dobro, vez. Što da ne, prilika je da popričamo, yes. Nisu to nevažne teme, ni na koji način. Pa jeste, u pravu ste da je slava, krsna slava, jedan drevni običaj srpski i pre svega srpski, znate, kod drugih pravoslavnih naroda se nahode neki drugi običaji. Činjenica jeste, znate, prvo da je nakon revolucije 1941. 45. da je osobito zapaženo od 1948. zanimljivo, u stvari masovno je slava počela se napušta kod Srba, jer su Srbi nešto i poput Rusa prvo bili shvatili komunizam na jedan religiozan način. Ako mi danas pričamo o 1. maju, komunizam je u stvari jedno ekonomističko učenje. Jel da? On govori o kolektivizmu, o tome, naravno, mnogi se neće s tim složiti, evo počev i od ovoga koji sada o tome govori, da je privatna svojina glavni uzrok zla i tako dalje. Znači, u svakom slučaju jedno socioekonomističko učenje ne bi nužno moralo da ima veze sa religijom. Ali, posebno u Rusiji kod nas, to je, komunizam je shvaćen kao nova religija i pevalo se baš u Crnoj Gori, ne verujem u nebesa, nego u Marksa i Engelsa, možete misliti. Jedna nezgrapna pesnica, da, ali tako je to bilo. E, to je sada jedan deo problema. I prosto na kraju moramo konstatovati da se to uglavnom desilo. Posle propasti komunizma, naravno da se mnogi Srbi vraćaju u Slaviji, pa bilo da je to makar ono i površnije, kao čisto uvažavanje tradicije, ali opet to je jedan lepi, stari običaj, dobro je da je reafirmisan. I samo Srbi imaju slavu, evo to je pitao gospodin, je li tako? Da, samo Srbi u suštini, nekad se, kako bih rekao, htjelo to negdje proširiti, ali da ne detaljišemo, suštinski to je odlika srpskoga, kako i vi rekoste, nacionalnog korpusa, narodnog i naše tradicije. Crna Gora i njeno odvajanje, da vidite, pa sigurno, pošto su, da kažem, komunisti proglasili novu naciju, ne, to je bio deo te strategije u suštini da se nekako umanji srpski, zar ne, srpska celina, da se oslabi ta famozna hegemonija srpska protiv koje su naročito komunisti bili, jel? I onda se proglasila crnogorska nacija. Već tu je bilo jedno onako značajno odvajanje koje opet ne bi moralo da utiče i na ovo moglo se uzeti da hajde i ta novopečena nacija ipak ima tu, zar ne, tradiciju. Međutim, novo i najnovije doba sa ovim svesnažnijim odvajanjem i izdvajanjem, da kažem, tog crnogorskog dela srpskog naroda,
Naravno da su Crnogorci izvorno i vekovima bili deo srpskog naroda i to nije sporno za me. To je zaista poznato, to je na nivou činjenica. Međutim, dugom propagandom, činjenicom da državna vlast preko 70 godina govori o posebnoj naciji, što se naročito pojačalo od 60-ih godina. Dobro, ima li razlog neki zašto je to baš od tada, šta se tada događalo? Da, pa ima se, sa slabljenjem federacije, znate, 60-ih godina, kako se polako išlo ka konfederaciji, onda se insistiralo na tom ekskluzivnom crnogorstvu, a ovo novo i najnovije, znate, vreme svedoči da se Crna Gora odvaja od svih svojih vekovnih tradicija, hajde neke vekovne simpatije prema Rusiji koje su tamo bile autentične, zar ne? Pa onda ta pripadnost opšte srpskoj celini, možemo konstatovati da je na veliku žalost, posebno nas koji bar jednim delom svog porekla imamo kako neki živ odnos i sa onim što jeste istorijska Crna Gora i današnja Crna Gora. Veoma je tužno konstatovati, ali to je realnost da se to prilično izdvojilo i da to Crna Gora zaista ide, da kažem, ka nekom latinskom Montenegru, metaforično reći. Jasno. Ona ide u jednom tako pravcu što većeg udaljavanja od nekih srpsko-slovenskih svojih korena. Dobro, gospodine Damjanoviću, to ste nam sada objasnili, ali hajde da konkretno odgovorimo na ova pitanja. Ako se neko izjašnjava kao Crnogorac i kaže da više Srbine nije, da su to dve različite nacije, da li je u redu da onda slavi slavu? Obzirom na to da imamo i druge nacije koje uzimaju našu slavu. Ja konkretno imam komšiju koji nije pravoslavac, a slavi Svetog Nikolu. Mislim, da li to uopšte ima nekog... Pa, znate, teorijski, apsolutno, da kažem, i oni koji sebe smatraju ono Crnogorcima sa velikim S, dakle, posebno nacijom, mogli bi da slave slavu? Mogli bi. Dakle. Oni prosto, znate, mogu da uzmu, to se tako i uzimalo, čak i u okviru ovoga levog pokreta, znate, i u vremenu socijalizma i tako, da su se navodno Crnogorci toliko izdvojili, afirmisali, se stvorilo tobože kod njih neko toliko posebno osjećanje da su prerasli. Tako se i govorilo, znate, zvanični teoretičari iza Drugog svjetskog rata su tako i govorili. Ne kao što se danas govori, da su Crnogorci neki potpuno odvojen narod. Ne, nego li su deo srpskog naroda, ali su se vremenom su prerasli u zasebnu naciju. Ako se uzme to kao takvo, oni zašto ne bi mogli bi da imaju i slavu. Međutim, u stvarnom životu, znate, ajmo realno, da, onaj ko se izdvojio, on će sigurno najčešće da porekne, da kažem. I uglavnom, znate, to je onda jedna, to je izrazito antitradicionalistički. Sve što podsjeća na tradiciju se uglavnom gasi i presjeca. Vidimo kako i Njegoš gubi na popularnosti i tako. Dobro, dakle, ovaj gospodin koji nam se javio, je li u pravu što ne ide više? To ostavljamo sada ličnom, znate. Ne mora po meni, znate, različito pa i nacionalno i političko ubeđenje, i moje čak lično iskustvo, nije samo neki intelektualni stav, govori i svedoči da ne bi trebalo da vodi raskid u ličnih prijateljstva. Ali to se često dešava. Da, nažalost. Ljudi mogu imati veoma različite poglede na svet, a ipak negdje da ostane neki, kako bih rekao, neki most čisto ljudski. Znate, ima nešto što je valjda šire u nama od svih nekih opredelenja. I obrnuto, mi znamo da su ljudi istih opredelenja, nacionalnih, političkih, i to je kako iz vrlo ličnih razloga umjeli biti ljuti protivnici. Tako je. Da se vratimo mi na našu temu, gospodine Damjanoviću, obzirom na to da ćemo se emitovati i 1. maja, znamo kako se taj datum obeležava mahom danas u Srbiji, svi odmaraju i večito pitanje koje se postavlja za 1. maj, pa ću ga i ja postaviti ovom prilikom, kako praznik rada, niko ne radi toga dana. Da, pa to je pomalo protivrečno, da. A vrlo opet zavisi šta se tretira radom. Rad je i umni rad, pre svega. Dobro, iako, baj, kako ste vi diplomata, gospodin Damjanović? Pa, znate šta, u tradiciji jeste bilo ovog, da kažem, socijalističkog pokreta, da je nekako ta oruk psihologija, znate, kao fizički rad, kao nekakva metafora rada, kao čak glavni sadržaj neke
pozitivne aktivnosti radne. Zašto bi to bilo? Pa se govorilo, veličala se upravo radnička klasa, industrijsko radništvo, oni koji ne znam su za mašinama, čak nekako rijetko su se inženjeri uzimali ili tako ljudi, naučnici, znate, retko su oni bili ta neka, taj simbol, zar ne, radnog čovjeka, a što samo govori o nekim primitivnim uslovima iz kojih se sve to rađalo, znate, i to može do jedne mere da se shvati u nekoj epohi, recimo, hajde da budemo na domaćem terenu, u Jugoslaviji koja je iza 1945. bila razrušena, u najvećoj meri opustošena zemlja, na kraju koja je imala u ogromnoj meri to seosko stanovništvo, često nepismeno i polupismeno, pa onda neko tom civilizacijskom nivou negde i kako bih rekao, priličila ova pojednostavljena, gruba verzija cele teorije. Međutim, u jednom sofistikovanom društvu, znate, kada mi, evo, uzmite naslovnu stranu današnje politike pa vidite u kojoj meri raste upotreba robota, jel da znamo to i bez toga, ali hajde, evo, stalo nas podsjećaju. I što reče jedan moj prijatelj sociolog, roboti su došli da ostanu, oni neće odlaziti, bit će ih sve više. Znate, u stvari i rad će biti pre svega visoko sofistikovan, intelektualni i tako i treba da bude. Jasno. Jer u stvari na kraju i ideja tih emancipatorskih pokreta za socijalizam i nije bila da svi budemo neki žestoki radnici. Ne, nego ideja je da u stvari što manje fizički radimo, a u stvari da se podigne intelektualni nivo i da kako bih rekao, da cijela civilizacija bude takva da se čovjek oslobodi prisile nekog nužnog i teškog rada. Ja, koliko smo mi sada kao narod daleko od ostvarivanja takve ideje? Pa podaleko, podaleko sigurno, znači. Znam, zato i pitam. Da, šta treba da se dogodi da bi se to promijenilo, gospodine Damjanoviću? Svet se, neću ništa novo reći, svet se sporo menja u suštini, znači. Na jedan način, nesumljiva je ovaj tehnički progres, ja nesumljiv, ali s druge strane, kad vi pogledate, suštinski čovjek nije bitno izmenjen u odnosu na neka ranija stanja, tako da možda ima previše kod ljudi olakih očekivanja, ljudi bi nekako brzo i lako. Posebno vi kad pratite baš evo razvoj socijalizma, socijalistička društva, ta rano socijalistička društva u istočnoj Evropi, vi vidite, prosto su onako očekivali tu odmah iza prvog istorijskih gledala, iza prvog ugla, tu će negde biti, sjećam se neke sovjetske propagande 30. godina, kaže, zgrada socijalizma će brzo biti završena i onda kao zgrada komunizma se pravi, to je tu, to je sutra, jel? Nije baš. Ne da nije, nego vidjeli smo da je posle 70 godina otprilike iz Kremlja rečeno da je sve velika zabluda i praktično je odustalo se od toga projekta, što ne znači da ona humana i pozitivna strana koja je bila i u socijalističkom pokretu ne treba da bude utkana i jeste utkana u neku budućnost. Da, gospodine Damjanoviću, hoćemo li malo Đurđevdanu, obzirom na to da je to svakako praznik koji sledi za 5-6 dana? Da, možemo, naravno. Pa Đurđevdan, veliki prolećni praznik, čak je ovako zgodno to povezati, naglasiti da su u stvari prvomajski praznici u ova nova vremena i trebali da izmene, da zamene ona Đurđevdanska praznovanja, pa prvomajski uranak umjesto Đurđevskog uranka. Vi znate da je... To je bila ideja, dakle, da se to zameni. Upravo, da se zameni kao što je Nova godina trebala Božić nekako da skloni, da potisne, tako i ovo. A Đurđevdan je naravno jedan veseo, jedan drevni praznik, to je, opet on nalikuje Uskrsu, došto to smo govorili kada je Uskrs ili Vaskrs, to su ti đurđevdanski venci, to su ta rana, jutarnja kupanja, onoliko na Balkanu raširna, vi kad čitate Mešu Selimovića, vidite recimo u Bosni da su muslimani to jako praktikovali, pa su ih opominjale, hođe, nemojte, to rade Vlasi, to ne trebaju muslimani, radili su, jel da,
Mislim, Meša je znao, on je bio insider te kulture. On sam kaže, pazite, on koji je bio levičar i partizan i sve, kaže, njegova majka je 5 puta dnevno molila. On je dobro znao tu kulturu. I on kaže, široko su, nisu nikada ostavili bosanski muslimani veliki deo te neke tradicionalne običaje. Dakle, a inače Sveti Đorđe, naravno, Đorđe ili Đurđe, to je opet Georgije, to je sve jedno isto ime. Dakle, ranohrišćanski svetac koji je postradao u prvim vekovima hrišćanstva. I to je ono istorijsko jezgro, zar ne? Ima visok status u hrišćanskoj tradiciji. Međutim, ovaj Đurđevdanska proslava je nešto poput Uskrsa i poput onoga što je u novo vreme trebalo da bude 1. maj. Dakle, to je radost zbog proleća, zbog obnove života. Dakle, slavimo život za Đurđevdan, ako može jednostavno da se kaže. Da, pojednostavljeno tako. Narodni običaj za Đurđevdan, da se da to vole gledaoci da čuju. Da. A evo da vam kažem što sam primetila. Eto, kad god je tako neki veliki praznik, čitam vesti na portalu i nigde ne nailazim na ovo je bio Sveti Đorđe, nego danas nemojte nikako raditi ovo. To su vesti koje izgleda, se više čitaju od tih nekih koje su možda primerenije za takve datume. Da, ovdje je mnogo manje toga, da kažem, toga što se branjuje. Ovdje je ono što se preporučuje. Što se preporučuje. I to je zaista da je praznik vegetacije, praznik darivanja, praznik igara. Đurđevdan nosi, znate, kako bih rekao, ti zajednički izlazci u prirodu, to je ono što karakteriše Đurđevdan. Dobro. Gospodine Damjanoviću, kako ćete vi provesti sad ove praznike? Evo da jedno malo lično pitanje van onoga što je teorijski tačno. Porodično, da. Kao i ovak. Da, drago mi je da to čujem. I ono što me još zanima jeste gledateljka koja se javila i gledalaca i generalno ljudi koji vas slušaju zaista to onako rade sa jednom velikom dozom pažnje, da tako kažem. Koriste li ljudi, gospodine Damjanoviću, vaše prisustvo i vaše znanje? Da li su željni znanja da nauče, da čuju nešto? Zaista mnogo znate. Hvala vam. Znate šta? Radi se o sljedećem. Da, ja to volim da nekako istaknem, da je istorija pre svega priča o ljudima. Ne puka priča, ona jeste i neka nauka. Ne u smislu prirodnih nauka, ali je nauka. I samim tim što je priča o ljudima, ako se ne insistira na onoj nekoj strogoj naučnosti, koja u stvari u istoriji nikad ne može ni da dosegne prirodne nauke, njihovu metodologiju, onda to i treba da bude blisko ljudima. Pa to je priča o nama. Znači. Da, lepo rečeno, kao i uvek. Hvala vam, gospodine Damjanoviću, na izdvojeno vremenu. E, poštovani gledaoci, ja ću sada iskoristim priliku da čestitam svim zvezdašima. Ima li ovdje neko ko navija za Crvenu zvezdu? Dobro, nisam baš nešto uspela u svojoj nameri, ali u svakom slučaju Crvena zvezda svakako na prvo mesto, što bi se reklo, tako da svima onima koji slave, a po društvenim mrežama ono što sam mogla da primetim jeste da se itekako to slavilo, dakle čestitamo. A sada ćemo pogledati najvažnije vesti zemlje i sveta koje su do ovog trenutka obeležile današnji dan. Ostanite uz program naše Balkan televizije, vidimo se vrlo brzo.